Ovo je Iza vesti, moje ime je Danica Vučanić. Danas je 10 godina od kako je televizija N1 počela sa radom. Prvi uspešni format news kanala na ovim prostorima zauzima u informativnom smislu prostor nekadašnjih radija i televizije koji su akvizicijama profesionalno propali. Za ovih 10 godina medijski i demokratski kontekst u Srbiji možda najbolje slikaju podaci Reportera bez granica i respektabilne međunarodne nevladine organizacije Freedom House. Od 2013. godine do danas Srbija je na svetskoj listi indeksa slobode medija pala za 44 mesta, dok je iz nekonsolidovane demokratije redefinisana u hibridni režim. Ne, od novinara niko nije ubijen, samo je jednom od nas zapaljena kuća, ali su prethodna ubistva novinara ostala nekažnjiva dela. Istini za volju, povećao se broj verbalnih i fizičkih napada na novinare, ali to je nažalost postao deo uobičajenog vladajućeg mizanscena. Moja današnja gošća deceniju unazad, a i malo više, prati poštovanje etičkih normi u medijima, poštovanje novinarskog kodeksa i zajedno sa N1 i mnoštvom koleginica i kolega iz drugih profesionalnih medija trpi uvrede, kampanje, vulgarne i neosnovane optužbe koji dolaze sa stranica ekrana medija pod kontrolom vlasti i koje, kako je predsednik pre neki dan rekao, finansira državni ćup. Tamara Skroza je još 2017. godine u Tirani na panelu koji se zvao Medijski dani Zapadnog Balkana pred tadašnjim komesarom za proširenje Johanesom Hanom, koji je gajio prijateljske odnose sa našim predsednikom, rekla: Evropska unija ne mora da bije naše bitke, ali vas molim da nam ne odmažete. Gledajući stvari iz ove perspektive, deluje da je odmaganje potpuno uspelo. Tamara Skroza, zamenica glavnog urednika Foneta, moja gošća ovog jutra i dobitnica nagrade za etiku i hrabrost Dušan Bogavac pre neki dan. Tamara, dobro jutro i hvala što si sa nama na ovaj dan. Hvala tebi što si me pozvala baš na ovaj dan. I ja bih da počnem možda malo, ajde sad od opštosti, ali od tog nekog konteksta za ovih 10 godina, pa ćemo se vratiti i na tu 2014. godinu. Ali šta bi rekla u ovom decenijskom kontekstu, šta je medijima doneo decenijski kontekst vlasti Srpske napredne stranke i ovoga u čemu smo svi zajedno? I mi, i građani, i politička opozicija, i aktivisti, i tako dalje, i tako dalje. Ja mislim da smo za ovih 10 godina mi zapravo shvatili koliko smo ranjivi i koliko smo slabi, a istovremeno i to koliko smo jaki. Zato što smo za ovih 10 godina nekako upali u kontekstu okruženja koje je krajnje neprijateljsko, u kome mi moramo da funkcionišemo kao da je sve u najboljem redu. Kažem, shvatili smo koliko smo ranjivi jer smo imali dosta gubitaka u sopstvenim redovima. Dosta ljudi je prešlo na drugu stranu, dosta ljudi se, ono što bi se reklo, prodalo. Dosta ljudi više nije tu, prosto otišlo iz profesije na ovaj ili onaj način. Dosta je umrlo. Dosta je umrlo i to podrazumevam po tim da je otišlo iz profesije. Ti si rekla nije ubijeno mnogo, nije ubijen nijedan novinar. Ali ja mislim da je mnogo njih indirektno ubijeno. Time što su prosto mučeni dok nisu otišli sa ovog sveta na ovaj ili onaj način. Mislim, ja sam recimo došla u redakciju Vremena 2000. godine. Kad sam izašla iz nje, ostalo 2 ili 3 ljudi koji su me zatekli tu 2020. godine. Svi ostali su, nažalost, preminuli. Tako da to su te loše stvari. Dobre stvari, s druge strane, dajde da ne idemo samo u mrak i u negativu, jeste što smo ipak pokazali da smo rezistentni, suštinski rezistentni na nevolje koje postoje. Kako? Pa mi i danas, znači, posle svih ovih stvari koje si ti nabrojala na početku, posle svega ovoga što nas okružuje, u sve uslove u kojima mi radimo, o čemu ćemo pričati verovatno, mi ipak imamo jedan zavidan broj kvalitetnih novinara, pre svega mladih novinara. Imamo jedan zavidan broj kvalitetnih istraživačkih portala. Naši novinari i istraživači dobijaju nagrade na evropskom i na svetskom nivou. Dakle, rade u potpuno nemogućim uslovima, a rade na svetskom nivou. To je, složit ćeš se, ipak veliki uspeh. Konačno, ja mislim da je uspeh i to što smo neki od nas koji smo matori, što bi rekao ovaj kolega, žive arhive podataka, ipak tu i dalje radimo i dalje hodamo, tu smo. Ja sve to podrazumevam pod uspehom, jer ono u čemu mi živimo zaista je nekako pretilo da nas sve satre, a nisu za sada uspeli da nas satru. Da, bio je jedan period, recimo kad uporediš sad ovaj period u čemu danas radimo i period od 2000-ih, ne bih da idem u 90-te, to je zaista ekstremna situacija i rat i tako dalje i sankcije, ali recimo od 2000-ih taj period do 2012. i ovaj u čemu smo sada, u čemu se razlikuju? Medijima nikad nije bilo dobro. Medijima nikada nije bilo dobro zato što političke elite naše
nisu nikada znale i ne znaju i dalje, odnosno prave se da ne znaju šta je zapravo uloga medija. Ja ne znam kako ljudima objasniti, kako im utuviti u glavu da mi nismo zaista propagandna sredstva njihove političke mašinerije. Bilo da su s ove ili s one strane, uopšte nije bitno. Ja mislim da i jedni, i drugi, i treći, i peti od nas očekuju istu stvar. Da im radimo reklamu, da im ne postavljamo pitanja, da ih ne stavljamo pred iskušenja. Oni ne shvataju šta je uloga medija. Ali većina medija se ponaša tako zapravo. Većina medija se ponaša tako i to je jedna od onih stvari koje ubrajamo u negativna brojanja naša medijska. I mislim da smo između oslog i zbog toga toliko postradali koliko jesmo i da smo između oslog i zbog toga u situaciji u kojoj jesmo. Jer mediji nekako nisu podizali glavu kada su još mogli da je podignu. Sada teško je podizanje glave u ovim okolnostima, ali bilo je trenutaka kada su mogli da podignu glavu i da kažu dosta. Da, jer šta je u suštini kada govoriš o ta dva, da kažem, medijska pola, ako tako mogu da kažem, jer nekako Srbija kako i politički podeljena i društveno, tako i medijski. Šta je u suštini kada to sve zajedno kontekstualno posmatraš mera slobode? Mislim, ne može tu sad da se pomeša pa napravimo neki miks pa sad izvučemo zlatnu sredinu. Ali koja je mera slobode medija danas u Srbiji? Ili guber, dokle možemo da se protegnemo? Možemo da se protegnemo do onda dokle smatramo da smo bezbedni, kako bih rekla. A mislim da je to zapravo nesloboda. Zato što mi svi pojedinačno, a i mediji, kao preduzeća, moramo da razmišljamo o svakom svom koraku. Potpuno je prirodno da ti razmišljaš o tome da ne pređeš neke crvene linije, crvene granice. To je potpuno normalno. Ali mi svi funkcionišemo pod nekom vrstom pretnje. Niko ti ne preti konkretno. Ali ti recimo sad, kad ja izađem sa tvoje emisije, ja ću morati da u glavi premotavam da li sam rekla nešto zbog čega ću moći da stradam. Morat ću da premotavam u glavi da li sam rekla nešto zbog čega će moj medij moći da strada. Ali suština je da čak i kad ne kažeš ili kad kažeš jasno i glasno, kao što si govorila u ovoj emisiji kod Rade Đurić, mogu da mislim da prosto to potpuno napravi inverziju. Tako je. I zato mi imamo privid nekakve slobode. Mislim, ja sad slobodno pričam u raznim emisijama, pričam o tih nekoliko televizija, nekoliko agencija, nekoliko novina koje postoje, koji su slobodni i profesionalni, ali stalno je ta neka pretnja nad glavom. Šta može da se desi? To je privid slobode. Da li je to, recimo, ta činjenica da ti ipak ovde sediš i pričaš slobodno i da postoji druga televizija, da postoji masa tih lokalnih portala, da ih ne zaboravimo, da postoje kolege iz istraživačkih portala, Cins, Krik, Birn, da postoji Vreme, da postoji Radar, da postoji mislim, da li je to sve alibi za taj strateški put Srbije ka Evropi? Evo, imamo i ovo. Pa, formalno pravno može da se kaže da jeste alibi, ali suštinski oni nisu abolirani time što postoji toliki broj medija. Jer svi ti mediji i svi ti ljudi koji govore predstavljaju jedan ograničen broj ljudi i medija. Dakle, vi imate užasno mnogo ljudi koji bi imali šta da kažu, koji se plaše da govore, koji ne smeju da govore, kako u Beogradu, tako i na lokalu, kako za prestoničke medije, tako i za lokalne medije. Imate ogroman broj medija koji bi možda mogli da budu agresivniji, jači, ali se plaše ili nemaju dovoljno novca ili već tako dalje. Tako da je to sve, kažem, neka sumaglica privida i nema tu suštinske slobode. I to jeste alibi pred Evropskom unijom, možda pred nekim međunarodnim organizacijama u nastupima Vučićevim ili državnih funkcionera, da kažu evo, ali vidite šta oni pričaju o meni, vidite šta oni pričaju o vlasti i tako dalje, ali mi svi funkcionišemo u jednom, ono se kaže bablu, u jednom balonu gde je ograničen broj medija, ograničen broj ljudi i mi zapravo u jednom trenutku dolazimo u situaciju da pričamo jedni drugima. O nečemu što se dešava van našeg balona, ali van našeg balona za nas nema mesta. Da. I sad se sećam tog tvog govora koji sam pomenula u najavi 2017. godine u Tirani. Tada je Johannes Hahn bio komesar za proširenje. Nešto pre toga je tražio dokaze kada su se mediji žalili, profesionalni mediji tada žalili na autocenzuru, na cenzuru. On je tražio dokaze materijalne da bi intervenisao i onda si ti rekla tu rečenicu, taj govor je bio fenomenalan, ali ta rečenica je ostala i meni i verovatno mnogim koleginicama i kolegama u sećanju, a to je ne treba vi da bijete naše bitke, ali nemojte da nam odmažete. Da li nam je taj evropski kontekst, to što je Evropa odlučila da najveći domet
unutrašnjih prilika u Srbiji je da se ne koljemo, može da objasni zapravo tu, kako da kažem, poziciju Evrope i da li su uspeli u tome da nam odmažu zapravo? Oni su apsolutno uspeli u tome. Ja ću samo reći da recimo te 2017. godine, to je jedna godina koja ja je doživim kao jedna od presudnih godina u istoriji medija u posljednjih 10 godina. Te godine je napravljena Grupa za slobodu medija. I mi smo kao Grupa za slobodu medija otišli u Tiranu i prvog dana konferencije već naša se delegacija pojavila sva u crnim majicama. Sa natpisom. Sa natpisom za slobodu medija. Brana Čečen je izvanredno govorio na uvodnom delu. Kad je on izgovorio to što je izgovorio, mi smo svi ustali. To je delovalo, evo ja sam uvek poetski nastrojen, ja se sad naježim kad se toga setim. Dakle, delovali smo moćno. Ja sam govorila na tom završnom panelu i sve je to izgledalo jako dobro. Mi smo dobro predstavljali državu, dobro smo predstavljali medije, dobro smo predstavljali naše društvo. Ja sam zaista bila, moram da priznam, kao deo te naše delegacije ponosna. Međutim, iduće godine skoro niko od nas nije više pozvan na tu konferenciju. Pozvano je svega nekoliko ljudi. A umeđu vremenu je vlast pozvala na dijalog sa medijima. Deo medijske zajednice je pristao na to, deo nije. Dakle, uspeli su ono što su uradili sa političkim strankama da nas rastoče i rasture. Tako da je i ta godina nekako presudna u ovome čemu sada svedočimo. I sad bih da se vratim kada smo u 2017. i 3 godine unazad, 2014. kada nastaje N1, samo da podsjetim kratko tog konteksta. Dakle, to je godina kada Vučić postaje premijer. Bili su vanredni parlamentarni, već je uveliko uhapšen Mišković, potpisan Briselski sporazum 2013. godine. To je bila godina velikih poplava, to je bila godina medijskih zakona koje Evropska unija traži da se implementiraju novi medijski zakoni i to ćemo se podsjetiti. To je bila godina kada je počelo to targetiranje medija, ali ne u ovoj masovnoj, odnosno profesionalnih medija i novinara, ne ovako masovno kao što je to danas postalo uobičajeno, ukinuti utisak nedelje. I to je na neki način bila naznaka karaktera režima koji se i dalje udvarao toj građanskoj Srbiji. Da li si očekivala tada, 2014. da mi 2024. budemo u ovakvoj situaciji? Ja moram priznam da sam se plašila da ćemo mi biti u sličnoj situaciji. Nisam očekivala da ćemo ovoliko duboko pasti i propasti, ali sam se plašila ne zato što sam ja bila mnogo pametna i proročica, već zbog toga što sam sticajem okolnosti te godine radila jedan ozbiljan feljton o tabloidima. I bila sam im posvećena nekoliko meseci, sam se bavila isključivo našim tabloidima, istorijatom naših tabloida. Razgovarala sam sa jako velikim brojem ljudi koji su učestvovali u kreiranju prvih tabloida. I nekako sam tada prvi put, iako sam već bila i tada i kao i ti arhiva podataka, tada sam zapravo prvi put shvatila koliko je to ozbiljna i opasna mašinerija. Ali tada, te godine tabloidi, evo, izvadila sam jedan deo iz tvog intervjua Deutsche Welleu, ti si učestvovala na jednoj medijskoj konferenciji u Nemačkoj i 21. decembra 2014. kažeš: tabloidi nisu srpski izum, ali u Srbiji imaju višestruku ulogu da zabavljaju i anesteziraju mase, satanizuju nepoželjne pojedince i veličaju vođe za čiji račun rade. Pojedini od njih pritom ne biraju reči, kažeš. Bilo je da je cilj nekoga diskreditovati ili podići u visinu. Čuven panegirik jednog tabloida u kapacitetu testisa premijera Srbije Vučića, dok je albanski premijer Edi Rama nakon posete Srbiji na naslovnoj strani dobio etiketu Šiptar bez srama. Ovo sad čitam zato što hoću da prosto da te pitam da li ta situacija u kojoj ti tabloide ovako opisuješ deluje benigno u odnosu na ovu danas u kojoj tabloidi suštinski razaraju ljudske živote na najgori način. Deluje benigno, ali deluje i preteće istovremeno. Dakle, medij koji je u stanju da napravi naslov o testisima predsjednika Srbije i o Edi Rami takvom kako je, u stanju je i da sahrani nekoga. U stanju je da uništi nečiji život. To je prosto jednačina. Nemoguće da imaš, da si toliko bezobziran da takve naslove praviš, a da nisi u stanju da rasturiš nekome život, karijeru, preduzeće, decu, porodicu i tako dalje. Tako da jeste benigno u odnosu na ono što mi danas imamo. Ja kad prolazim kroz svoju arhivu, to je stvarno smejurija naspram onoga što imamo danas. Kako se danas kvalifikuju politički protivnici, novinari, aktivisti, bilo ko lane nešto protiv. Ti si prošla nedavno jedan
jednu užasnu, vulgarnu i odvratnu kampanju i na nacionalnim frekvencijama i kroz tabloide i od političkih, počelo je sve od predsjednika zapravo. Tako je. Pa, mislim, i tu se menjaju stvari. Recimo, ja sam i ranije bila žrtva nekih kampanja, ali pre svega te kampanje su trajale kraće. Dakle, to je već ljudi koji su žrtve kampanja, mada ne volim tu reći žrtve, ali predmeti kampanja. Oni znaju, nedelju dana traje, da ćutiš, čekaš da se izduva i to onda prođe. Ovo je trajalo zapravo 2 meseca skoro, sa manjim pauzama. Druga stvar, i to primećujem ne samo u svom slučaju, već ima nekoliko takvih slučajeva, da ljudi ne stradaju zbog onoga što su rekli. Zbog onoga kako je protumačeno nešto što su oni rekli. Tako da dolazimo na početak one priče što si ti pomenula. Dakle, ti kada premotavaš film šta si rekao, to sve nije garancija toga da te neće niko dirati. Zato što je dovoljno da si rekao nešto što može u nekom nivou svesti da se protumači drugačije i da zbog toga postaješ predmet tabloida. Imam amandman na ovo, odnosno dodatak. Naš suvlasnik Dragan Šolak nikada ništa nije rekao u životu. A 10 godina, malo manje, je predmet zajedno sa predsjednikom opozicione stranke Đilasom užasne kampanje tabloidne. I mislim da su u paketu s njim nekako predmeti i novinari i mediji. Dakle, Šolakov medij, Šolakovi novinari. Pa se onda Šolakovi medijima i novinarima nazivaju mediji i novinari koji nemaju veze sa United medijom. I to je isto neverovatno. Ili tajkunski mediji. Ili tajkunski mediji, ili sada najobičajnije opozicioni mediji, opozicioni novinari. Mislim da je to prosto jako loše za ovo društvo. Za medije je loše, pa je loše. Ali je za društvo loše da na taj način kvalifikujemo i medije i novinare. Ali oni, mislim, ti koji kvalifikuju i žele to. Oni naravno žele, ali hoću da kažem da je to dugoročno štetno. Apsolutno, ali zašto po tvom mišljenju profesija, ne samo za ovih 10 godina, nego suštinski decenijama unazad, nikada nije uspela da izgradi taj neki profesionalni front otpora, ne mislim fizičkog otpora, nego u svakom smislu odbrane medijskih sloboda, sopstvenih pozicija i tako dalje. Zašto je to nije uspelo? Evo, to je pitanje od $1 milion, odnosno odgovor od $1 milion. Ja mislim da je to kompleks raznih stvari. Postoji činjenica da je režim uradio sve što je mogao da nas rasturi, da nas polarizuje. Mi smo sama medijska zajednica je kao i politička zajednica na više frontova razbijena i vrlo retko se ujedinjujemo. Oko vrlo malog broja stvari smo jedinstveni, malo stvari radimo zajedno. To je pod broj 1. Pod broj 2, mislim da mnogo doprinose raznorazne sujete naše sopstvene u našim sopstvenim redovima. Ja neću s ovim, ja sam bolji od ovoga, zašto sad on meni, sad će on mene da uči i tako dalje, da sad ne pričam, to su naša prosto nacionalna posla, to je ta filozofija naša. Tako da mislim da tu postoji naravno stvar u tome i u preživljavanju. Mediji se svakodnevno bore s preživljavanjem. Moraju da se bore s ekonomskim, političkim, bezbednosnim, pravnim, kakvim god hoćeš pritiscima i oni nemaju vremena za borbu. Za borbu imaju pod znacima navoda, nemaju, ali nađu vremena pojedinci i pojedini mediji koji naravno u toj borbi vrlo često izigravaju gromobrane i stradaju na ovaj ili onaj način. Ali jedinstveni front nije razvijen što zbog režima, što zbog ličnih sujeta i međusobnih odnosa, kako delova medijske zajednice, tako i novinara međusobno, što zbog toga što se mediji bore da prežive. A ti kad se boriš da preživiš, onda teško možda se boriš za neke više ciljeve ili ideale. Pa dobro, ima državni ćup, pa iz njega stiže... Kako kome. Kako kome. Ovima koji se bore teško. Ali pada mi na pamet još jedna stvar u toj analogiji današnje situacije i one iz 2014. Te 2014. godine, neću da gušim sad ni publiku, ni tebe zakonima, ali novi medijski zakoni, usvojila je Skupština Srbije 2. avgusta te godine, je bilo predviđeno povlačenje države iz vlasništva u medijima, dok 1. jula 2015. projektno finansiranje i ukidanje televizijske pretplate, što je sad za ovu našu priču manje važno, koja je vraćeno posle kao taksa 500. I tada je to povlačenje države iz medija dobilo aplauz na otvorenoj sceni. To je bio veliki iskorak ka slobodama i medijskih i novinarskim. I evo danas imamo novi izveštaj o napretku koji treba da bude objavljen, ali neki detalji su se već promolili. I sad govoreći o medijima, znači 2024. kažu da Srbija u narednoj godini
ponovo treba da implementira nove medijske zakone, da poštuje njihovo slovo i duh, uključujući nezavisnost REM-a, izbor REM-a, izmene zakona radi rešavanja preostalih pitanja u vezi sa usklađivanjem sa evropskim standardima i pravnim tekovinama. Mislim, hoću da kažem, jel ti deluje da smo na istom mestu ili na nekom drugom u ovom pogledu? Mi smo formalno pravno na istom mestu, ti tekstovi su manje više slični, ali mi smo 10 koraka unazad jer mi smo stariji, istrošeniji, iscrpljeniji, izranavljeni umeđu vremenu. Dakle, mi nismo u vremenu 2014. Mi smo u 2024. a tekst je potpuno isti. Pitanja su potpuno ista, dileme su potpuno iste. Ti i ja da smo pričali 2014. godine, ja mislim da bi otprilike sličan razgovor vodile. Dakle, mi se nismo pomerili samo što nam je vreme prošlo, a mi vremena nemamo. I ja ne znam zašto, mislim da građani prosto ne shvataju koliko je štetno to što mediji trule 10 godina. To sve ima svoje posljedice na društvo. Jer uloga medija u društvu je užasno važna. Ona ima ne samo informativnu, one imaju edukativnu ulogu. One imaju prosvećujuću ulogu. I mi zbog truleži u medijima nemamo situaciju da mi imamo informisane birače, obrazovane, medijski obrazovane, politički obrazovane birače. I to je dugoročna šteta od ove situacije koje imamo. Mi imamo politički neobrazovane novinare i... Tako je, ali to sve imamo zbog toga što evo 10 godina trulimo i borimo se za malo vazduha i malo života. Da. I to je problem. I zato smo mnogo koraka nazad zapravo. Jer je posljedice na društvo nisu neizlečive, ali će biti teško izlečive i bit će potrebno duplo duže vremena od tog našeg truljenja. Dobro, ali da li mi možemo te stvari da pomerimo u pozitivnom smislu, da se te stvari pomere sa prvo bez podrške te Evropske unije sa kojom smo u ugovornom odnosu, da podsjetim, i taj sporazum asocijaciji i stabilizaciji je deo našeg pravnog sistema, jel? Znači, da li mi možemo bez toga, a deluje da Evropska unija, evo Maja Sever je pre neki dan govorila za naš program i rekla je sledeće. Evropska federacija, ona je predsjednica Evropske federacije novinara, je novoj komisiji i novom Evropskom parlamentu uputila zahtev da se više pažnje obrati na mehanizme zaštite medije, novinara i tako dalje. Rekla je, nikakav odgovor nismo dobili. Dakle, da li mi možemo bez te podrške bilo šta ovde da promenimo u pozitivnom smislu? Ta podrška je potrebna, ali mi imali je, nemali je, moramo da budemo na pozicijama na kojima smo. Dakle, ja sad da kažem da nemamo podršku i da ne možemo ništa bez podrške, onda da izađemo pa da se razilazimo odmah posle emisije. Da kažem da imamo podršku, nemamo podršku, fakat. Mi podršku nemamo, ali s druge strane zašto bismo imali? I Evropsku uniju vode raznorazni interesi, ne vode više vrednosti na kojima je osnovana. Ali mi sami, individualno, mi novinari i mi mediji, moramo da ostanemo na pozicijama na kojima smo i do sada. Mi moramo da stojimo, što bi se reklo, lirski na braniku otadžbine. Mi nemamo drugi put, mi nemamo više luksuz da odustanemo. Mi moramo da se zalažemo za ono za šta smo se zalagali do sada. Jer mi smo poslednja linija odbrane. Šta se dešava ako nestanu N1, Vreme, NIN, Fonet, Radar? Šta se dešava? Da, ali s druge strane, ta situacija u kojoj se nalazimo, mislim, čitav pol medija, sve te koje si pomenula, i Vreme, i mnogi drugi, i na lokalnom nivou, i da ne zaboravim nekog, neću da ređem, da prosto... I ovo su samo primjeri onako na prvu loptu. Jeste. Dakle, mi smo svi u jednom istom ćošku. Suštinski odsečeni od izvora informisanja iz vlasti. Političkom odlukom se to dogodilo. I mi se nalazimo u suštini u jednoj jednostranoj poziciji. Tako je. I mi smo obesmišljeni. Uloga medija je donekle obesmišljena. Pa upravo to... Jer mi nemamo drugu stranu, uopšte drugu stranu realnosti mi ne dosežemo. Jer oni odbijaju da govore za nas. Ali to ne znači da... Kako doseći, evo ti se baviš, od etike smo počeli, kako doseći profesionalne standarde u toj situaciji? Znači, kako informisati publiku, zadovoljavati njene potrebe i očekivanja na način na koji to se dešava u demokratskim državama? U potpunosti ne možemo, ali u potpunosti ne možemo ništa zato što je društvo takvo kakvo je. Mediji su ogledalo društva. Mediji su ogledalo društva. I kao što mi nemamo drugu stranu u medijima, tako građani nemaju drugu stranu u svom životu.
Oni ne dosežu, nemaju institucije kojima mogu da se obrate. Oni mogu samo da izađu na ulicu ili da stanu pred predsjedništvo ako imaju nekog osjećaju neku nepravdu. Tako da su i oni odsečeni od drugog dela realnosti. I mi smo zapravo samo ogledalo onoga što se dešava na ulicama, ogledalo onoga što se dešava u životima drugih ljudi. Ali kao što ti ljudi, iako plaču, kukaju, zapomažu, opet odlaze pred to predsjedništvo, opet mole, kume, zovu medije i tako dalje, tako i mi moramo da stojimo tu gde smo. Mi nemamo izbor, nemamo luksuz izbora više, mi moramo da ostanemo tu do kraja. Da. Tamara, hvala što si gostovala. Pada mi na pamet misao profesora Miodraga Jovanovića koji mi je gostovao juče, ali je to rekao prošle godine, da je najveći domet vladavine prava u zemlji Srbiji istraživačko novinarstvo u nedostatku institucija. Ja bih rekla novinarstvo kao takvo. Mislim da imamo i novinare koji nisu novinari istraživači, a koji zaslužuju svaku moguću pohvalu i svaki mogući naklon. Hvala još jednom. Hvala tebi. Bila ovo zamjenica glavnog i odgovornog urednika Foneta, Tamara Skroza. Ostanite uz Novi dan. Prijetno.